Liga socijaldemokrata Vojvodine se 22 godine zalaže za istu stvar, to je da novac koji ostane, koji se zaradi ovde mora ovde da ostane. I prosto, ukoliko ljudi ovde u Beški, ljudi u Inđiji žele da, zato što ovde živimo kvalitetnije, živimo od sobstvenog rada, onda treba dati podršku Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Mi smo svesni da ima puno stvari koje još uvek nisu urađene, ali da nije bilo Ligi socijaldemokrata Vojvodine, ne bi se ni ustavni položaj Vojvodine pokrenuo, ne bi imali statut kakav imamo, zakon o javnoj svojini i mnogi drugi stvari koje pokreću ovo pitanje. Kada smo konkretno na teritoriji opštine Inđija, Liga socijaldemokrata Vojvodine očekuje podršku da bismo mogli da zajedno sa drugim grupacijama ovde u ovoj opštini pomognemo da se u ovoj opštini još bolje živi, da se neke stvari decentralizuju, da kao što mi recimo iz Zrenjanina želimo da se ne ide sam naš novac u Beograd i u Novi Sad, tako ni sam novac odlazi iz Beške, konkretno ne treba odlaziti u Inđiju. Sve ono što može da se uradi na nivou mesne zajednice treba da se radi na nivou mesne zajednice. Inđija ima dobru i efikasnu gradsku upravu, odnosno opštinsku upravu, i to treba dati im veće nadležnosti. Autonomna pokrajina Vojvodina je pokrajina koja je pokazala da je sposobna da bude most između Srbije i Evrope, koja je pokazala na kraju krajeva da može da najbolje upravlja sopstvenim resursima. Pre 20 godina 40% su plate i penzije bile veće u Vojvodini zato što je takav sistem bio i mi mislimo da to treba da se vrati.